Domaći mediji ne prestaju da pišu o razvodu Jelene Karleuše i Duška Tošića. Neki je ova vest iznenadila, a neki su to i očekivali budući da se godinama šuška da njihov brak ne štima. Šta o okončanju braka Karleuše i Tošića misle Jelenine kolege, pogledajte u nastavku. Nisu prvi, a nisu ni poslednji. Bolje je kada nešto ne valja okončati. Ja znam da se oni vole. Ne verujem baš u to, ali ako su zaista tako odlučili, pa bože moj, nisu ni prvi, ni poslednji, izjavila je Zlata Petrović. Dok je pevačica Zorica Brunclik rekla sledeće. Žena ima svoj život i ima pravo. Ja sam se udavala 3 put. Može i ona. Za Nadicu Ademov ova vest nije bila novost. Nisam toliko ispratila ovo, ali koliko znam ona se razvodi već 3 godine. Neka joj je sa srećom. Kao i Nadica, ni Slađa Allegro nije ispratila Jelenino saopštenje. Nisam ni videla saopštenje, videla sam samo za njenu nezgodu sa vodom i kišom. Kratko je prokomentarisala Slađa. Dok je Vanesa Šoškić imala jasan stav. Svako kreira svoj život kako želi. Uvek sam za dobar razvod nego za loš brak. Moji roditelji su nakon razvoda bili u mnogo boljim odnosima nego kada su bili u braku, rekla je pevačica. Hajde da poslušamo još neke izjave. Pa nešto sam pročitao, iskreno, ajde, nisam nešto iskusan što se tih stvari tiče, ali mislim da je uvek bolje da se u miru ljudi raziđu nego da žive u nesreći, u nekoj svađi i tako dalje, u nekom neznanju, tako da oni znaju šta je najbolje za njih. Ne bih se mešao baš u tuđe živote, ali eto, kratak komentar. Mija Borisavljević i Bojan Grujić dali su očekivan odgovor. A što to sada komentarišemo, molim te, Zele, šta ti tebi daš? Pa dobro, mislim, čisto zato što... Ma ništa, to nemam pojma, stvarno danas nam je totalno druga atmosfera.